Znači, ja malo poduže radim u bolnici i prosto nevjerovatno, ja ne mogu da verujem, već sam 35 godina na rentgenu. I mi zadnjih 20 godina ni jedan aparat na rentgenu nismo dobili. Znači, sva ta oprema je starija od 20, neke aparati 30, a jedan i 40 godina, sad smo ga demontirali skoro. Mi smo pre 4-5 godina, evo 6 godina kako smo sa Goranom, pokušali i uradili smo da malo osavremenimo postojeću opremu, da je nadogradimo, da dobijemo kvalitetniju sliku, to su takozvani CR uređaj, pseudodigitalizacija, i ona je značajno popravila postojeći rad, ali to nisu pravi digitalni rentgeni. Znači, sada po prvi put u Pirotsku bolnicu stiže pravi digitalni rentgen, u stvari stigo je, još uvek ne raspakovan, priprema se prostorija za montažu, verovatno će u narednih par nedelja taj aparat biti montiran i pušten u rad, što značajno poboljšava naš rad u smislu kvalitetnije rentgenske slike i smanjenje doze zračenja. I ima još mnoge druge opcije, znate šta je digitalna tehnologija, koje sve mogućnosti daje, tako da sigurno ima mnogo prednosti. To je danas realnost u zdravstvu i skoro svi domovi zdravlja dobijaju te digitalne rentgene. Kažem, to smo i mi preko Ministarstva zdravlja. I drugi digitalni rentgen, o njemu će Nebojša, jer on ga koristi, hirurzi ga koriste, ortopedi, on je u operacionoj sali, on je mobilni, jedan ima mogućnost, znači, da se odmah slika za vreme intervencije, operacije i tako dalje. Imali smo jedan stari, on je još u funkciji, ali i on je preko 20 godina, tako da smo i tu dobili taj novi digitalni rentgen. I kažem, evo, to će nama značajno, kažem, da popravi rad i kvalitet rada.